Dobar dan, dragi prijatelji, posjetioci našeg kanala Mićin baš dobro. Evo danas ćemo spremati jedan običan ručak za nas, ali ćemo snimiti da vidite kako smo to radili. Spremat ćemo pileće belo meso, peći ćemo u tiganju, da je začinjeno, lepo, marinirano, jednostavno i brzo. Evo pogledajte. Za tako nešto treba će nam, ovako, ja imam ovdje pola kilograma pilećeg belog mesa. Treba će nam crnog luka, belog luka i od začina. To je uvijek, što se tiče začina, neki slobodan izbor, ali ja ću danas da predložim jednu kombinaciju. Probao sam jedno fantastično. Dobro, znači, pored soli i bibera, treba će nam malo ovog kima, pošto kumina nemam. Ako imate, još bolje, ali to je slično. Crvene slatke začinske paprike, origana, pileća kockica, ova kisela pavlaka i putera. To bi bilo otprilike to. Idemo da spremimo, da seckamo luk, da iseckamo piletinu i da je začinimo. Meso smo izvadili, vidite, ovako smo ga nasekli kao na kockice i sad ćemo ga začiniti. Idemo sol, poslije ću ja to malo utrljati, biber, stavit ćemo crvene ove začinske paprike. Isto ćemo to uraditi i sa druge strane. Tako. Piletinu ćemo sada skloniti. Neka ostane ovako malo marinirano. Idem da seckam luk. Prijatelji, meso smo začinili, isekli smo povrće i sad idemo da pečemo piletinu, da pržimo, u tiganju ovdje na ulju i na ovom puteru. Da se samo malo rastopi. Evo ovako, piletinu ćemo peći dok ne dobije onu koricu lepu i onda je skidamo. Evo pogledajte, kad meso dobije ovako neku boju, vidite, jedno 10 minuta sjedi sa svih strana, sad ga skidamo i idemo da dinsamo luk. U istu masnoću stavili smo jednu kocku, jedno 20 grama putera, crni luk i beli luk. Presovano onako i dva čajna cela. I sad to dinstamo jedno par minuta. Kad beli luk onako zamiriše, dodajemo, ovdje imam pola kocke supe i odmah dodajemo luk. Evo pogledajte, dragi prijatelji, pileće belo je gotovo. Pogledajte kakav je to sos, meso je mekano, sočno. Pogledajte ovaj recept, vidjet ćete, jako je lep proizvod tog recepta i uživat ćete u jednom lepom ručku. Puno pozdrava s kanala, Mićin baš dobro.